Novogodišnja euforija kod nas i dalje traje. A šta smo to za ovo specijalno novogodišnje izdanje emisije Estradne vesti pripremili, saznajte upravo sada. Dobrodošli! Po čemu će pamtiti prethodnu godinu i kakvi su im planovi za ovu, otkrili su nam samo Bob, Nataša Đorđević, Radiša Urošević i Rade Jorović. Pre svega da vam se zahvalim što eto, na određeni način vi dajete doprinos da se prevaziđe ova situacija. Naime, svi smo mi u nekom, da kažem, manje više nekom bedaku, ali uz vašu televiziju, uz ovu muziku koju puštate, uz sve nas koje ste nas ovako lepo okupili, svima nama će, siguran sam, da bude dosta lakše. Bar na trenutak ćemo da zaboravimo na neke probleme. Pa meni iskreno rečeno i nije bila loša. Kad se sve uzme u obzir, situacija, opšte stanje svuda u svetu, tako kako jeste, ani ne valja, meni nije bila loša. Ja sam bila vredna, snimila novu pesmu, druga je već u pripremi, imam u planu mnogo toga, pa sad vidjet ću, tako da ne mogu da se žalim. Pa evo, ko prvo da pozdravim sve vaše gledaoce i slušaoce, naravno, vama svima da poželim sreću i zdravlje. Pa ne možemo se nešto pohvaliti ovoj prošloj godini, samo da izdvojim par meseci što nam je bilo dozvoljeno malo da radimo u našem poslu, ali hvala Bogu da se opet živo i zdravo, nažalost mnogo kolega je otišlo u ovoj godini, te stoga moram da kažem, mnogo mojih prijatelja baš i nije bila sjajna godina, znači ni u poslu, ni ovako, ali šta ćemo, to je tako i mi tu ništa više ne možemo promijeniti, nego je bitno da što pre zaboravimo mi ovu staru, da kažemo 21. a u zdravlju i veselju da dočekamo ovu 22. koja će svakako biti bolja. Što kaže Dragana Mirković u onoj pesmi, dolaze nam bolje dani, gaga naša. Mislim da smo nešto naučili iz ovog prethodnog perioda od godinu i pol dana. 2021. bila je, mogu ti reći, i uspješna i radna i puna nekih novih dešavanja, novih projekata koji će tek da vide svjetlost dana u ovoj novoj godini, da kažem. I nadamo se da će ova 2022. da bude još bolja. Nismo se iskreno i ni nadali da će da nas to zadesi, ta turneja. Trebala je da bude u maju, pa eto koliko se odlagalo zbog ovog svega i na kraju se stvarno desila u nekom, da kažem, pravom momentu, ono kad su se ljudi tamo stvarno zaželjeli muzike i naših ljudi i skupova, tako da smo stvarno zaista opravdali tu turneju, tri pevača, znači Slađa Legro, Tijana M i Moja Malenkost, znači imali su stvarno veliki program da uživaju i stvarno je bilo posjećeno i jako organizovano i turbulentno. Pozdravljamo naše prijatelje, nedostojno širom Amerike, nedostojno. Svašta se nešto krčka. Tu se nešto stalno krčka, ali mi generalno nemamo neke planove sad da ćemo to sad do ovom momentu, nego nekako kad nas nešto zadesi, kad nam nešto legne, kad to, mi ćemo to da realizujemo. Sad ja ne mogu da stvarno kažem što kaže
Što kaže i Šaran, kao, znaš, kad će ta pesma, pa on kaže, pa evo, znaš, ono, krčka se, evo, sad će, ono, znaš, kuva se, ali no. To se nikad ne zna, ali ovaj, generalno stvarno radimo svi na tome i nadamo se eto, da će i 2022. da bude tako dobra. Pa dosta novih pesama, dosta starih pesama koje ću nekako onako da vratim, jer mi to ljudi koji vole moje pesme traže i prosto taj višak vremena slobodnog nas nekako navede da uradimo neke stvari koje smo zapostavili. Eto, tako da biće svega interesantnog, novog i starog i svašta tu nešto. To koliko ti znači, znaćeš kad ostaneš sam, za sebe tvoj mir li svačim, to je zadnje što ću da ti dam. Gledalcima DM televizije da poželim sve najbolje u narodnoj godini i da se što više družimo i da budemo malo još više bliski kao što smo nekada bili. Jel malo smo se na neki način otuđili, nešto se bojimo jednih drugih, nešto malo fale zagrlje. Fale zagrlje, baš tako. Da se što više grlimo, da što više budemo pozitivni, da budemo zdravi pre svega, a kad je zdravlje u pitanju i kad ga imamo, onda sve drugo se lakše prevaziđe. Da ste mi živi, zdravi i veseli i hvala vam puno i uvek se rado odazivam vašem pozivu. Pa, znate šta, ono, kako kaže naš narod, kaže, ti želiš, a Bog ti se smeje, kaže, neće biti kako ti hoćeš, nego kako ti ja budem rekao. Pa, daj Bože da bude sve lijepo, onako valjano, ja imam stvarno neki planova da, što kažu, no, iskoristim još koju godinu dok sam onako vitalan i oran za ovaj posao. Imam već nešto i ugovoreno, što narodnih veselja, narodnih svetkovina, kad kažem narodne svetkovine, to je nešto kad ono slave sela, gradovi, varoši i tako dalje, sa kulturno-umjetničkim društvima i sa kulturno-umjetničkim programom, što ja najviše volim da radim, tako i to sam i u prošloj godini imao dosta toga, odnosno sasvim dovoljno, moglo je više, ali ja se nadam tome i mislim, pošto odavno nisam snimao već 4-5 godina, malo sam si uželeo, pa imam neki pesama koje sam i sam uradio, a ima neki koji su mi ponudili moji stari saradnici i tako dalje. Tako da možda se dogodi da se ja pojavim sa nekom novom pesmom i samim tim još živim neke stare za koje mislim da bi moglo biti vreme. Pogledom te tražim, uste su mi neme, iz srca te nije izbrisalo vreme. Pogledom te tražim, uste su mi neme, iz srca te nije izbrisalo vreme. Poštovani prijatelji, moje ime je Rade Jorović, narodni pevač. Od srca vam želim sve najljepše, što kažu ono, od Boga zdravlje, a od mene pesma i veselje. Živjeli! Dragi moji, srećno vam 2022. godina. Šta da vam kažem, neka vam se ostvari ono što najviše želite. Ljubi vas i voli vaša Nataša Ćorćević. Sreću novu godinu gledalcima DM Sat televizije. Normalno želi Radiša Urošević. Da ste mi živi i zdravi. Svim gledalcima puno zdravlja, sreće u novoj 2022. godini. Želim vam samo Bob. Uživajte. Ovim završavamo novogodišnje izdanje emisije Estradne vesti. Ostavljamo vas u dobrom raspoloženju da nastavite sa uživanjem u našem muzičkom programu. Doviđenja!